mislim da niko od nas u ovom trenutku nije svestan posla koji je imao Jovan Turičković, da se okrene iza sebe i da pogleda jedan život koji je protekao na način na koji je on možda želeo ili ne, nadao se ili ne, voleo ili ne. Ono što kao neko ko je sa 4 godine na onoj maloj stoličici, evo ovde, dole, gledao prve utakmice, Baju, Zvonka, Gilca, Crnju, evo ga Bane je tu, ovo je loše razlučenje, ali ja se izvinja. Dakle, ono što karakteriše košarku pirotsku, to je, ja sam napisao da ne bi zaboravio, ljubav, pripadnost, večita mladost, srdačnost, drugarstvo, prijateljstvo, poštenje, poštovanje, vernost, neposrednost i tako dalje. Kraj vas ovde sede ljudi koji su košarku pre svega voleli. Možda važim za čoveka za koga mislite da je iz fudbala, ali je košarka svima nama bila emocija. Na košarku se odlazilo kao na pozorišnu predstavu. Čekali smo subote, a mi klinci čuvali one pečate na ruci koje nam je Bane udarao da bi uveče došli i ušli besplatno na utakmicu. I ovo je banalno, ali ću ga kazati. Šerpa je posuda koju koristimo svaki dan. I nikada nam nije palo na pamet da razmišljamo o tome. Ali šerpa nadimak, to je institucija. Zaista čast, iako to često kažu protokolarno, meni je zaista čast što mogu sve da vas pozdravim i što mogu da stanem ispred ovakvih ljudi kao što su Lala Lučić, Bata Đorđević, Božidar Maljković i naravno naš sugrađanin Jovan Turičković, da se njemu zahvalim što je svetlost dana ugledala ova knjiga. Ja, ako što kaže Neša, kao domaćin na neki način pozdravljam, ali mislim da sam deo, mali katalizator nastanka ove knjige, jer pre nekih 7-8 godina, verovatno će Jovan o tome reći, kad smo sedeli u mom kabinetu sa Karijem i dali zadatak Milanu da napiše 50 godina hronike pirotske košarke, ta knjiga iz raznih razloga nije ugledala svetlost dana, a onda je Jovan počeo da piše ovu njegovu knjigu kroz pirotsku košarku i kroz uopšte pirotski sport i evo za nekih 60 godina od nastanka košarke u Pirotu ona je izašla iz štampe i ima zaista mnogo toga da se vidi i pročita u ovoj knjizi. 700 fotografija koje su obeležile Pirot kroz vreme, mnogo poznatih likova, a ono što mene fascinira u sportu jeste od uvek ljudi koji podržavaju sport i ono što vam sport da, ako se uporno bavite sportom, taj kapital ljudski, nijedna delatnost u ljudskom rodu, čini mi se, ne može da vam da. A to svedoči ovi ljudi koji ovde sede i zato je moje opredeljenje stalno da se mladi bave sportom. I stalni poziv da se mladi bave sportom i ja mislim da će ovakve manifestacije i košarka i promocija knjige i istorija učiniti da se mladi u Pirotu bave sportom. Hvala vam.